Kako smo se mi nekad radovali kao deca kad dođe 1. maj. Ja, majko moja. Jedva smo čekali da nam dođu braća i sestre iz gradova raznih. A neki pogotovo iz sela kad im mogu da odu negdje u neki grad. Kod neko, to je bio prestiž, onda jao, ide kod onog u Beograd, ide kod onog u Zagreb, beše matora Jugoslavija. Najlepši deo podneblja koji je postojao od Vardara do Triglava. I kad budem umro, bit će mi žao moje lepe Jugoslavije. Prelepi trenutaka. Svi smo bili, bolje nas Tito bio poravnio nego korona, ceo sve je danas. Znalo se ko kosi, ko vodu nosi, kukaju mnogi na njega. Veli mi je dobro. Međutim, nikad više nećemo. Mi danas ne možemo dokrećimo samo ono što je napravljeno za vreme onog. Ne možemo samo da državamo, sve je propalo, popadali domovi kultura, popadali zadruge. Propalo sve ono kada nije valjalo, pa šta onda nama valjalo? Ništa nije odnovo u grob. Sve nam ostavio, opet ne valja. Za crnog Slobodana isto šta ne pričaše i tako dalje. I psovaše mu i mrtvo i živo i tako dalje. E sad, osvešio me, bio Slobo, dobar i tako dalje. Za ovog veselog Vučića, on nije moj miljenik i nisam ni ja njegov. Ali ja ipak moram da priznam, on treba da bude predsjednik Evrope, a ne Srbije. I da nauči ove druge kako treba sa svojim narodom. Dobro, naravno, svakoj opoziciji svi vole dođu na vlast. I to je normalno i to je za mene. Život je to i tako dalje. Međutim, moramo da znamo da on izvukao Srbiju iz blata i poravnjao nas sa ovim drugim državama, opet zahvaljujući Ivici Dačiću. Dačić je za mene najmudriji političar u državi. Moram da kažem ovo. Još jedna želja moja, a to je da dočekam samo da Palma bude jednom predsjednik. To je najveći domaćin od svih političara na svijetu. To da zapamtite. Palma je bog bogova. I dan danas on sa selom, on ima 12, 13 u kući, 14, znam nija koliko beše. Svi zajedno ručaju. Svi zajedno večeraju i svi zajedno zna se ko kosi, ko vodu nosi. Bravo, brate Palma, e to treba našoj državi malo samo. Jer mi smo veliko dušo narod. Nama treba malo ljubavi. Kako koji dođe na vlast, mi hoćemo se pobijemo sa svakim. Nama niko ne valja, bar meni, niko. Ja sam već to bio opozicija svima i tako dalje, tako dalje. Međutim, ima i kad skidam kapu. Ja sam pravedan momak. Pa ono što valja, krivo sedi, ali pravo besedi. Tako da ne zaboravite, Palma je, voleo bi da vidim njega jednom na čelu države i nek umrem istog dana. Živeli.